Ovako je to izgledalo pre mesec dana. Novi tip voza Ruskinja 711 konačno je došao na subotičku železničku stanicu. Samo 4 nedelje kasnije isti ovaj voz je kamenovan od strane nepoznatih lica i to sa istog mesta odakle se i ranije dešavalo kamenovanje drugih vozova. Da je neka od kamenica poletela nešto više, došlo bi do pucanja stakla, zbog čega bi voz jedno vreme morao biti van upotrebe. Isto ovako iskustvo imali su i putnici koji putuju vozom na relaciji Čačak-Požega. Iskustva koje imamo sa pruge Čačak-Požega, da je bilo nekoliko kamenovanja, tamo je zabranjen saobraćaj tih ruskih garnitura do daljnjeg, a to može biti jako, jako dugo. Treba da probamo svim silama da se ne desi to nama u ovom regionu. Ako nam zabrane saobraćaj ovih ruskih garnitura, skoro ne možemo očekivati ni nešto bolje, ni redovnije. Broj putnika je porastao od kako je Ruskinja u upotrebi, pre svega zbog komfora koji ona pruža. Za sada ona se obraća samo na relaciji Subotica-Sombor, ali bi uskoro, ukoliko ne bude još kamenovanja, trebalo da stignu još dve ovakve garniture. Druga garnitura koja bi se obraćala prema Horgošu, Reske, odnosno možda i do Segedina, ukoliko dve uprave nađu zajednički jezik oko korekcije reda vožnje i materijalnog obezbeđenja i tih dozvola da se usaglase. Ona se očekuje tu početkom februara, nemojte me držati za reč, s obzirom da još treba da prođe neke određene predradnje, da bi, uglavnom su papirološke prirode, a treća garnitura, za nju još treba da se plati carina i nju očekujemo u prvom kvartalu ove godine. Da bi preostale dve garniture stigle i da se ne stavi zabrana na saobraćanje prve Ruskinje, koja se pokazala kao dobra, u javnom preduzeću Železnica Srbije apeluju na lokalnu samoupravu kao i na policiju da učine sve koliko je u njihovoj moći da spreče ovakve poteze. U Železnici kažu da je lokacija odakle su kamenice bačene dobro poznata, samo je potrebno pronaći počinioce.